Что ты? Да че можешь такой? Мертвого выгуда вели, бе. Это гаяр. На йог, бе. На кур. А, лучше. Йог, бе, затегни, бенга. Пусти сад, добави. Брляв си, бенга. Скроз доле. Снимай, бе, снимай, эй. Врчка, врчка, эй, керчи, керчи. Чути, бе, чути, я себе купирам. Držu sa, daj. Eto, živa, eto. Be, diše još. Ma diša? Mrda go se upremimo. Zategni, be! Pa evo, zategnuto je. Beži. Vuk, be, fati, beži. Be. Čuti, beži. Ne se derite sad. Beži. Čuti. Drži. Vuk. Rada sad. Pazi, daj mi sad. Daj mi ja šop. Nego vuči celu. Jednu i celu i dve čuti. Polovine. Čuti. Ne vuči celu, ne vuči. Dobro, nemamo da mene da ćemo kači. Mare, daj to je mitsko terijarče. Daj mitsko terijarče, be. Daj mitsko terijarče, mare. Kaj to je to? A snimate? Snijo, snijo. A koj koji izvadi je moj? Čuti, be. Sani, daj ne. Evo, ne mogu učiti da će ni rip, ne mogu se ne može. Mi smo ja, ne sam mu skinuo ovoj. Čuti. Mare, snime, mare, mare. Ljudi. Mare, a da snimam ja, mene me straha, begam onda. Evo, snimaj ako ti se... Gde pa je ube? Čuti. Drži, čuti bre. Pa mrda živa šunka. Ube, što si izvrtiješ? Pa, samo sada držim? Samo sada. Ovo čap, viš da se ti pečili tamo. Eto ga, eto ga. Udavili gube. Udavili gube. Pušti. Gde je ga udavili? Lesi. Mrda još be. Na još. Svetli, svetli, znači. Na mesto gledali. Lesi jeva te lagari. Na mesto. To ovaj lesi bate. Lesi pusti, ale. Na mesto. Gotovo je. Kobra! Ajde, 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 snimaj. Svetli go, njomče. Njomče, s bateriju da nesu. Ova ima mladi, be. Daj ga ovoga, be. Snimam, snimam, njomče, daj biti. Snimam, snimam. Ćemo odvuče bre mamu koju jebe. Daj ga pa boga. Džek, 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 džek. Gdje je bro ima icko? Daj ga, fati ga. Daj ga. Aj, mrtva? Mrtva, mrtva. Nije još, ali bit ću se. Ti, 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 moj. Jebe ga. Ti, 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 ti. Tu lesi, sisu, tu pičku, ja mi skim ruke. Aj, te, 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 te. Kako nego gure na mamu, idi u pičku matom. Ne, čuti. Snima ti mene malo pičku, da pa ja budem žica. Ovo je trinjak čevenstvo, je? Ice pa u ice pa javno. Ne, pušta, ne mora. Drži. Čekaj. Daj ga, boga. Pušti mi se. Ako da mi je moj, da ajde, be, fati se biti. Pušti. Pušti mi se. Aj, mrtva. Ne, be, živa, be, ej. Ne, ga, pušti. Ajde, živa, be. Ej, čuti. Pusti. Pa lukam se ko lista, znaš kako kažem. Daj mi, ma daj mamu, evo, udri! Čuti, pa škuće budalo pijem. Ali ja sam što ti tamo vuka kuru? A, ovo je što je leve. Čuti be. Upati ovaj za mamu. Ajde, mesto daj te mamu, evo. Pa napite go se krvi. A zna kućki kad je gotovo. Koliko je lisica pojela, kokoške mamu, ne bi bez turke. Daj mi be konopče od tuda, kude mi bilo kuće vezano. Ej, jok, idi mi od nodi. Pa go puštila. Čabo, daj unesem u kažu, otvorim se u kodamu. Daj da go fatimo živu, be. Daj mi mare konopče od tuda. Dajte, be. Dajte me konopče, be. Evo, evo, komče, daj. Ne može to iz kučka treba. Ajde, brže ti. E, ovoj ka išće, mare, pazi moj. Evo ti lanče. E, samo da ne pušta sad. Držte, ej. Sad, sad, sad da ne pušti. Držte, be. Daj mi. Eto ti tla. Prvo si. Ne se, ba. Pravi ste u ape. Ne ga strava, budala. Prema svoje se. Lepo go fati za gore. Prema svoje se, be, naš koji kao. Čuti. Gura! Luka koji sica. Zatvori mi kao Luka koji sica. Ko maš kod sepa me, mamu moju. Pusti da si! Ne si, kobra! Ne, faće gube živu, be. Vidi me. Gledi gube. Sad će sada, stike, stike. Drbe, ko je došao, be? Živa je, da. Živa, živa, živa. Živo, ja ću gledam. Koji smeda jeda posao ovoj gledaj. A jezik nema ovaj.